Kineska nacionalna kuhinja po broju restorana je najzastupljenija u svetu, ali naša kuhinja ipak krči svoj put do gurmana. To potvrđuje interesovanje gledalaca za naš serijal Kuhinski kalfa i evo ih oni za koje ste glasali ovoga jutra. Dakle, pikantni ražnjić iz Požarevca. Najbolji recept 5. sezone Kuhinskog kalfe. Čestitamo naravno i kalfama iz Kragujevca i Bogatića, a recepte o kojima ćemo pričati ovog jutra možete pročitati i prepisati sa naše Facebook stranice Kuhinski kalfa. Takmičenje je zamišljeno tako da se pripremi užina koja ne zahteva previše kulinarskog umeća uz korišćenje namirnica poželjnih u ishrani i naravno da cena bude prihvatljiva. Dobro jutro želimo prvenstveno ekipi iz Požarevca, profesor Nikola Radišić i učenice Barbara, Marija i Nataša. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Čestitamo. Popričat ćemo malo i o vašem receptu i o pobedničkim ražnjićima. Sa nama ovoga jutra ekipa iz Bogatića, profesor Albert Panić i Željko, učenik. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I vama sve čestitke. Hvala. Za vaš recept. Hvala puno. Iz Kragujevca nam dolazi profesor Vladimir Arsenijević i Nataša i Đorđe. Dobro jutro. Dobrodošli. Čestitke i vama. Hvala. Pikantni ražnjić. Ko je osmislio recept? Odmah da pitam vas za početak. Pa, to je recept koji nije standardizovan. Znači, vežbali smo zajedno, ja i deca. I onda smo dodavali ovo, ono oduzimali, dodavali. Na kraju smo došli do nekog ukusa koji je bio prihvatljiv za sve nas i sa tim smo izašli. To je neka zajednička ideja, jel da? Da. Dobro, jer ono što ste vi predložili, profesor prihvatio? Jeste. Dobro, ko je najzaduženiji od vas tri za izradu ražnjića? Pa sve tri su podjednako, podelile su se. Dobro, pikantni. Jel provladava nešto ljuto u njemu ili više začina? Pa, mešavina začina. Mešavina začina. Šta se koristilo? Pa čili, džem i kari začina. Dobro, ljuto znači. I koje je meso? Piletinaki. Pileće meso. Koliko vremena je neophodno za izradu ražnjića vašeg? Pa, sat vremena. Sat vremena? Dobro, znači malo više. Malo više muke, ako možemo da kažem. Dobro, eto, uzet ćemo tako neka bude. Dobro. Čestitke, osvojili ste prvo mesto. Koje ste vi godine? Treća, znači vi završavate. Da. Šta dalje? Šta dalje? Pa planiramo da upišemo višu školu i nastavimo školu. Da. Sve tri, jel tako? Da. Šta najviše volite da spremate? Pa, sve. Sve pomalo. Da. Nemate omiljeno jelo koje volite da spremate? Pa ne. Sve. Ne. A šta volite da jedete? Sve. Sve. Dobro. Bogatić, predlog za kalfu iz Bogatića je bio šta? Medaljoni od povrća. Znači, samo povrće. Samo povrće. Vodili smo se tom vašom varijantom da treba da bude jeftino i da treba da budu zdrave namirnice. Iz tog razloga smo se odlučili. Znači, konsultovali smo se ja i kolega Željko i kolega Lazar koji je trenutno odsutan. Šta bismo najbolje mogli da uradimo. Imali smo neku varijantu da to bude kruška od povrća. Međutim, na kraju smo odustali i rešili smo da to bude taj medaljon od povrća s podlogom od pirinča. Koje povrće se koristi? Pa, korenasto povrće, šargarepa, paštrnak, koren celera, paprika, šampinjoni. I čime povezujete? Pa, ima dve mase, brentan masa i dižes masa koje se spojaju, to se doda korenasto povrće i začini. Koliko vremena treba da se napravi vaš medaljon? Nekih možda 45 minuta do sat vremena. Dobro, malo duže zbog seckanja silnog povrća, je li tako? Uvodna termička obrada i mehanička obrada, dok se to sve lepo spoji i formira i to je to. Dobro, jeste možda računali koja je cena ovog predloga? Jeste. Nekih 35 dinara je po porciji iz razloga toga što su sve namirnice znači tako jeftine trenutno na tržištu i sezona je povrća. Odlično. Šta je predlog Kragujevca za ovu petu sezonu kalfe? Predlog Kragujevca je bila carska pita ovog puta. Znači nešto što je ukusno i jeftino i naravno nekoliko predloga. Deca su se odlučile šta će da pripremaju. Videli su sebe to kao kreativno nešto što će spremiti. Eto, to smo spremili i pokazali se kako treba. Dobro. Slušali su sve. Slušali su sve. Dogovarali smo se. Šta je u carskoj piti?
Pa u carskoj piti ima šunke, raznog povrća, paprike, kiselih krastavčića i mlečnih proizvoda kao sir i razne namirnice. Dobro, pošto je pita, pretpostavljam da je neko testo. Da, pravi se, muti se testo od brašna, jaja, domaće, znači, dobro. Jogurta i raznih namirnica. I može da se pravi ta carska pita bez šunke, na primjer? Može. Može. Ko ne jede meso? Da. Može. Dobro, koliko je vremena neophodno da se spremi vaš obrok? Pa oko 20 minuta. 20. Dobro, uvek se vodimo time, pošto treba da bude i zdravo i ukusno, ali da ipak vreme pripreme bude prilagođeno. Naravno. Dobro, kako je kod vas u školi? Evo, profesor, odmah vas da pitam, interesovanje za ovaj smer vaš? Pa obzirom da je zadnjih godina veliko interesovanje, inače za gastronomiju, da je to postalo jako popularno, mi imamo, da kažem, dajemo dobre rezultate na raznim takmičenjama i u Srbiji i međunarodnim takmičenjima, tako da nemamo problem što se tiče toga. I naše kolege u školi se pokazuju stvarno kao jedni odlični profesori koji stvarno dovedu dete da kad završi školu, on je već jedna, da kažem, spremna osoba za život. Tako da kasnije nastavljaju sa Horeka asocijacijom dalje na međunarodna takmičenja, dalje edukaciju na visoke škole, tako da... A posao uvek može se naći. Naravno. Željko, jel završavaš? Ne, ja sam završio drugu godinu. Drugu godinu, znači tebi predstoji još jedna. Još jedna. Vas dvoje ste treća ili druga? Ne, ja sam prva. Prva? A ja sam završila treću. Završe. Sad me zanima šta dalje? Imam i četvrtu godinu. Aha, to je smer kulinarski tehničar, da, imam i četvrtu godinu, a posle toga više škola. Više, jel da? Da. Odlično. Željko, tvoji planovi? Pa planiram visoku hotelijersku školu da upišem. Nakon toga. Dobro, sad pitanje ovako za sve. Kad bi vam neko sada rekao prosto da zamislite gde želite da radite, šta biste vi poželeli? Ajmo redom odavde. Na brodu. Na brodu? Da. Znači kruzeri? Da. Dobro, to je... Otprilike siguran posao. Da. Dobro. Niko nije bio odbijen koji ja znam ko se prijavio, barem ovih ljudi koji su stvarno završili kulinarske škole. Srbija. Srbija. Šta? Restoran? Hotel? Hotel neki. Hotel neki, jel da? U Srbiji? Da. Dobro. Pa planiram da budem profesor ili da odem negde u neku državu stranu, radim kao kuvar. Dobro. Vas tri. Pobednice? Inostranstvo. Inostranstvo. Šta je, neki kruzer, neki brod u pitanju ili... Restoran. Restoran. Isto restoran, hotel. U Srbiji ili u Srbiji? U Srbiji, dobro. U inostranstvu neki restoran. Podeljeno. Podeljeno. Šta im savjetuju profesori? Ajde, profesor, vi ste najmlađi prosto ovde, pa... Šta vi savjetujete kad vas učenici pitaju? Ja sam donedavno studirao, završio sam i sticam okolnosti sam se zaposlio u srednjoj školi. Pa ne znam šta da im kažem. Situacija nije baš briljantna u zemlji, ali može da se opstane, može mnogo da se nauči, ima dosta stručnjaka, a opet i preko nije tako loše. Isto pitanje. Da se prvo dobro usavršavaju, da se ostvare kao dobri kuvari, a posle naslede svoje snove. Tako je. Obrazovanje pre svega, kvalitet dolazi od obrazovanih ljudi. Naša država ima dosta visokih škola i fakulteta koji sigurno dobro obrazuju naše kadrove. Prvenstveno bih istakao našu visoku hotelijersku školu kao lidera u toj oblasti i naši studenti odatle, znači i naši bivši učenici, dobijaju put u svet. Da. I znate šta je najbitnije za sve vas koji se bavite kulinarstvom? Ljubav. Ljubav prema toj hrani i prema poslu, jer se tad oseti to ukusu. Naravno, za kuvarstvo ili gastronomiju kažu da je to jedna od najvećih umetnosti koja treba da zadovolji sva čula. Tako je. Kažu, najvažniji značin je ljubav prema poslu. Bravo, ali posebno kada je u pitanju hrana. To se tako primeti. Odgovoran posao. Hvala vam najlepše što ste zaošli u jutarnji program. Prvo što ste učestvovali naravno u našem kuhinskom kafi. Tu se ne završava, vi i dalje nastavljate. Čestitke pobednicima, čestitke drugoplasiranim, trećeplasiranim. Nagrade su ovde pred vama koje ćete dobiti. I ono što možemo da najavimo profesorima i učenicima koji ostaju, jeste da će naše naredne kalfe biti posvećen, odnosno naredni kalfa biti posvećen malo slatkišima, pa ćemo praviti neke slatke namirnice. I onda smo mi srećni, nadamo se da ako neko od vas bude
pobednik, da ćete nam doneti malo toga. Naravno. Odlična ideja. Hvala najlepše još jednom što ste bili naši gosti. Videli smo pre 30 minuta kako se gimnazije i srednje škole pripremaju za upis maturanata. Sada je Sanja Belović otišla do jedne osnovne škole. Naravno, sa pitanjima da li je sve spremno za polaganje male mature, kada stižu testovi koji su danas